Jauki čiči paksni. Samo ovo stvarno sami. Jo, djedom, gledajte stvarno, baš. Mislim za ovo otvoreno knjigo, gledajte. Možda kad je počela piši kutnici. Ja. Nema tu seljenja, nema ništa, gledajte, pušenje. No, seljenje, kada neka doba je vidio. Joooo, nisam to koliko ljudi popisao. Baš pravo, u duši pisalo je danas. Hard thunderstorms and rain possible. Ne može tu sad napraviti. Po ovom ne. A ziza ne idu ovako napraviti. Mrkva peče ili peče? Aha, pravo ime za čega. Reflektor igraju, mali. Ajde, posali. Ja.
Krasac svakako su u školstvu. Dobro je ovdje i ne pada. Sad je malo snijeg.